Danas smo Tamara i ja otputovali u Dubaji na par dana. To bi rekao naš brat Goldenito, preselili smo se u Dubaji. Da, noćili smo u najskupljim hotelima, bili u VIP sobi Louis Vuittona, pile tequila od Kylie Jenner koja je koštala 1300 evra. Naravno, pili smo mnogo više kao što možete vidjeti u nastavku klipa. Mislim, samo me pogledajte ovdje, jedan risotto rukama. Rentali smo ogromnu jahtu na 3 sata i uradili još mnogo toga. Da vidite koliko nas je koštao cijel ovaj put i šta smo sve radili, ostanite do kraja videa. Gdje ste, braći i sestri, dobrodošli u moj novi video. Znači, evo, tek sam ustao. Nalazimo se u Dubaju, ovdje smo već peti dan. Pet dana se razvaljujemo od alkohola i nismo zato mogli da snimamo, ali nema veze, evo, sad smo odlučili da snimamo, nego šta je problem? Tamara, gdje si? Uglavnom, došli smo ovdje, iznajmili ovo na 5 dana, a inače, znate koliko je skupo? Noć je ovdje 1500 evra. Iznajmili smo 5 dana, htjeli smo sad još 5, ali je neko blokirao pre nas. Tako da moramo da idemo u drugi hotel, a ono, možete vidjeti na storijima kako nam je bilo i to. Bilo je vrh, ali eto, sad smo odlučili da vam snimamo, tako da, hajde da vam pokažem apartman kakav je. Znači, ovo nam je prvi pogled. Brutala. Brutala. Tamo su žurke svaki dan. Ovo je dnevna soba, pored nje se nalazi brutalna kuhinja koju naravno mi ne koristimo, zato je stalno zatvorena. Zatim imamo ogroman hodnik, jedan WC, drugi WC, ovo je moja soba, ovo je druga terasa sa brutalnim pogledom. Ja nam pojma koji je bolji pogled, ovaj ili onaj, jel? Ja? Meni onaj, mislim dobro. Se vidi Burj Alara. I Burj Khalifa. Ne znam koje. To pogledajte kako je prelepo i... Naravno, Tamarina soba. Opa! Ovo je jedan od razloga zašto nismo snimali ovom apartmanu. Ovo je treći WC i sad smo morali da pređemo u drugi hotel jer kad smo htjeli da produžimo, vidjeli smo da je već neko bukirao pre nas. Pa izašli smo iz hotela, sad vidite kola čim se izađe iz hotela kako to izgleda. Sve je zeleno. Lepa prilika. Dobar. Karape. Jevi ga, samo da izađem što pre. Opa, gledajte sad ovo. Gle ovo. Gle. Lambo, Ferrari, Corvette. Lambo, kako kidam. Prešli smo u Hilton koji je hotel odmah pored hotela od ranije. I evo pogledajte kako naša soba izgleda u Hiltonu. Gledaj. Da vidimo. Znaš ti to otvori, brate mi govori, a? Ne. Ne. Ne znam ja što nego od svega. Šta je ovo ovdje? Čekaj. Kao god je generi, kao dva mentola. Prvo misija, otvoriti vrata. Eto ga, jebem ti život, kakvi smo mi bolesnici. I vrćemo kada sam, treba samo da otvorimo. Aj, udari se. Nova madrica. Uff, no nema dalje. To, vidimo vas. Brutalno. Plati polupansion, imamo doručak. I imamo ručak ili večer, mi možemo da biramo šta ćemo. Tako da, idemo sada da kopamo. Vam ću vam malo pokaži hranu. Ego me mrzi tamo da snijam hranu dok je stavljam, ali pokazat ću vam. Zato se gavi, ja sramota koliko natrpa u tanjer. Inače, naš hotel ima i puda var, znači osjećamo se kao kod kuće. Nije kao Beograd, ali možete da prođe. Gledajte ovo ljudi, ima brda jela, stvarno. Evo ja sam uzeo pizzu, gulaš, pirinač, pileće rovnice, predobre su. Ovaj, kako se ovo beše zove? To je sir? Da. Opa, gdje ste uzeo? Oči ja. A on ga tamo, dobro. Dobro je baš. Topino. Šta si ti uzela? Makarone? Karpio, kohovani, rižu i piletinu. Šta biste prijeli, moje ili njeno? Evo sad smo uzeli malo slatko, ja ne jedem toliko slatko pa sam uzeo samo ovo da probam. Tamara jede. Cheesecake je brutalno. Top deluje. Kaže top deluje, ja ni ne vidim, ja ga već pojela. Muka mi kako si se najao, znači stavio sam i voće i slatko i slano. Gagi kada nikad nije jeo. Pa ja uvijek jedem ko da nikad nisam jeo. Uglavnom gledajte jahtice ovdje malo da nas vidim. Uglavnom zlatno. Zlatno ne. Looking for a sugar daddy with a boat. Evo nas, idemo na plažu. Evo je Tamara. Malo da se sunčamo, da ne budem ja više beo kao sir. Ja ću kao prepečena turka. I ja isti. Evo ovaj jedan bazen, tu se kupaju djece. Evo drugi bazen. Idemo mi sad na plažu. Juče smo bili na bazenu. Do kasno uveče. Sad smo iznajmili jahtu. Za sutra. I jet skijeve. Ispalo nas je 3.500 za 3 sata. Uglavnom, aj sad im ispričamo priču šta se dešavalo ovih dana dok nismo snimali. Koliko smo para potrošili, šta smo sve pili, koliko smo bili odvaljeni. Ali bukvalno, znači za 5 dana smještaja tamo smo potrošili 7.500 eura, ali toliko smo se odvaljivali od alkohola, znači ljudi nećete da vjerujete koliko je skupo pića ovdje. Alkohol znači otkidaju. Jednu noć smo otišli, naručili smo 4 boce tequile. Tequila se zove Patron. Patron tequila.
spoiler, taj izlazak nas je koštao, mislim podijelili smo sa ovim našim drugom, ali sve ukupno se koštalo 4.500 eura izlazak jedan jebeni. Tu noć smo se odvalili, znači samo smo eti popili bocu i po tekile. Znači zadnju noć tamo kad smo bili, popili smo 3 duple votke, to jest ja sam popila 3 duple votke, 2 džusa što sam miješala sa votkom, Gag je popio 1 tekilu, 2 koktela i 1 nargilu uzeo. Ljudi, znači račun je bio $450. Potrošili smo možda do sada jedno 12-13 hiljada, 13. Da, i sad smo jako tu iznajmili za 3,5, apartman ovaj. Danas sam je 6. dan ovdje, jel tako? Da, jest. Ne bre, 7. Sijemo te, 7. je, venti još, od kako lete dani ovdje, ja ne mogu da vjerujem. To bi rekao naš brat Goldenito, preselili smo se u Dubaj. Da, došli smo na 7 dana, preselili smo se u Dubaj. Gledajte, znači šta mi se desilo sa Dolce & Gabbana papučama koje sam platila 400 eura. Od vrućine, jer je ovdje sad ima 40 stepeni, odlijepile su se, jebem ti Dolce & Gabbana. A moje Calvin Klein ostale normalne. Jebi ga, brate. Pa sve što skuplje platiš, kvalitet je loši. Ali bitno je da je Dolce & Gabbana. Ovdje sam malo pocrnuo, još sam sad kad vidim ovdje, dobio sam malo boju. Ovdje smo da se masiramo. Idemo da se masiramo, masiram se Miki jako. Evo, masaže na dvojici, tu je spa. Inače, jučer smo bili spa, bio je baš dobar, sad će biti dobra masaža, valjda. Da. Ajmo ovako ćemo izađati iz lifta, malo pogled. Evo nas ovdje, evo masiramo se, pa poslije idemo da dobavim ova i onda se vidimo, čao. To volim ovako kad se vratim, a sređena soba. Gdje si Tamara? Gdje si, mača. Idemo sada da se tuširamo, ali prvo idemo malo na terasu. Da ispušimo pljogu. Vidi koliko jebote. Vozikaju se. Evo Tamara, uvek mora da obriše kameru. Da, od njega, alo, ja njega ljudi koristim, bukvalno samo da obrišem kameru od njega. Evo nas, svi ispred Burj Khalife. Došli smo u Dubai Mall, jedva smo se snašli da izađemo iz parkinga. Da. Ogromno je, ogromno mjesto. Tamo je fontana koja igra, sad ćemo vidimo. Evo, gledaj. Idemo napravimo malo fotku za Instagram. Gledaj, čuku, jaka čuka na ruci. Evo nas u VIP sobi u Louis Vuittonu. Samo lijepi, to je to. Znaš bilijar da igraš? Bilijar, znam. Ajde. Gledaj loptice. A da? Top, bom. Posle sobe Louis Vuittona otešli smo do hotela da spavamo, a ujutru kad smo se probudili došli smo na jahtu koju smo platili 3.500 evra za 3 sata. Kao što vidite, ovo je jahta iznutra, ovo je s polja, znači predobro, prejaka jahta. Evo samo pogledajte kako ovdje brutalan pogled dok se vozite ovom jahtom. A sada je vreme da idemo da vozimo jet skijeve i da vidite šta smo sve radili na ovoj jahti. Evo ide Tamara do jet skija. Sad ću da idem ja, tako da sad će biti ludo. Now shorty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada. That BCBG, Burberry, Dolce & Gabbana. Ljudi, upravo smo došli sa jet skijevima. Za malo, jedno 10 puta nismo pali. Stirao sam maksimalnu brzinu, može ide 50. Ruke su me se okočile, sve vreme sam vozio pun gas. E, ali vi nemate pojma koliki je flex. Znači da jahtu 32 ili 3 metra iznajmimo samo nas dvoje. Jer obično ljudi kad dolaze u Dubai iznajmi ih nis. Njih 15-oro, 20-oro i to im ispane po 200 eura. A nas? Na svoje smo dali 3.500 za ovo, tako da... Flex! Živi se na najjače! Idemo! Pojače do kraja. I njima se isto sviđa. Vidite kako su sreći. Ajmo! Htio bi svaki da ima život ovak. Došao sam iz Pričkovca ko nema ni na mapi. Da zato nauče šta je život sad. Rekao sam sebi, došao peću ja karat. Našao bolju stavku, malo radio na kvaku. Završili smo s jahtom, bilo je do jaja. Ne znam koliko smo snimili, ono čisto malo da snimimo. Ja sam snimila dosta u sobi nekih filmova za odrasle na mom sajtu, tako da. Svi brzo na njen sajt. Bilo je top, nadam se da smo to mogli da vam prenesemo. A ne, stari smo druže, kupni naši video za YouTube nego nečiji spotovi. Ne nečiji, nego svačiji spotovi. Ako nas neko proziva kako se ponašamo na jahti, imamo samo da im kažemo kako se vi ponašate na jahti u Dubaju. Inače imate dosta snimaka na našim Instagramima, tamo smo dosta snimali Gagi Danjicu te Vojdinović i Tamem Bojanic. Samo ukucajte do kraja pošto oboje imamo shadow ban. Stigli smo u Atlantis The Royal, jedno od najbrutalnijih hotela u Dubaju. Samo pogledajte, svuda su ove Louis Vuitton lutke, prelepo je. Pogledajte ovu fontanu.
I evo je, tequila od Kylie Jenner od 1300 evra. Sad se svi pitate što toliko košta, šta ti se desilo od nje. Evo ga i Tamarin Rolex. E pa, sad ćete da vidite šta se desilo meni od te tequile. Evo nas ljudi, sad smo došli do hotela. Ubio sam se od ove votke. Kaže... Kakve votke, druže, pili smo tequilu. Tequila, jao jebo. Au, ali se ti ubio, stvarno si u roku na mat. Jebi ga. O, tequila je ispala, samo da znate, 1300 eura. Znači, zašto je ovom, kako se zove, baš hotel, zaboravio sam. Atlantis The Royal, to vam je najjači hotel u Dubaju. Najskuplji, najjači. Viđemo se posle. Dragi, kako si mi, brate? Ljudi. Ja ne znam koliko smo ispustili. Ovo nam je, znači, naručili smo posle tequila. Posle tequila. Ovo nam je šesti... Koksa. Aperol. Čega? Ubili smo se. Ali normalno. Svi pogled. E, ovo je razlog zašto mi vama nismo snimili. Ovo je prvi put da snimamo pijani. Eto je razloga. Ko zna na šta liče. To je to. Zato mi ne snimamo. Bili smo ovde. Koliko smo ovde? Sad nam je osmi dan. Ne, sedmi ili osmi, ja ne znam više, kuneti se. Sad, vidite kako je Gagi pocrvenio. Ne znam ili od muke, ili od alkohola, ili od sunca, od nečeg jest. Nemoj da mi se naslanjaš tu kumin, te bogom strah me, majke. Ja ono, gledam pravo, ko je ovo iza mene, a ono ja, brate, dva komada mene. Vidi, ima i dva komada mene. Ima ovdje dva komada mene, a zato ima i najjači pogled na svetu. Eto tako. Popili smo 9 koktela i sad sam ogladno. Danas smo uzeli neku hranu za poneti, ovo je neki kao, pa nije gulaš, ali nemam pojma šta je sa pirinčem. I nemamo kašiku ovdje, ne možemo da tražimo, jer hrana ne može se unesu u hotel, a mi sad ne možemo da jedemo hranu u hotelu, tako da ne možemo. Ja cepam rukama. Volite Karina. Jedem kafinja. Kako? Pričajte šta hoćete i dalje smo najjači. Jedem kafinja. Eto tako. Sada idemo. Idemo u Buda bar. Inače ovo je drugi dan. Vidite da sam sad normalan, tako da sam bio normalan i juče. Sad ćemo eto malo da popijemo Buda baru, pa vam se posle odjavljujemo. Evo ga, Buda bar njihov. Nije loše. Evo, stigli su nam malo taj koteli. Tako da sad ćemo da ih isprobamo. A nije baš sladak? Ma? Ali dobar. Dobar, sladak. Pa vidim će vam pokažem pogled ovdje. Gledaj to, ruka. Isto kao iz naše sobe, samo na većem spratu. Ljudi! Evo nas na bazenu, ne znam ni ja koji je ovo dan vloga. Nemam pojma, nije, postajemo ovdje 2-3 dana. Da, tako svi, da... Simit ćemo vam još jedan vlog ovdje, tako da ako ne budemo olešani od alkohola ponovo, znači ovaj vlog smo simali koliko, 4 dana. Odjavljujemo se iz ovog vloga, zapitite nas Instagramu Gagi Danje Crta Vojdinović. I tamo me Bojanic. A mi se vidimo u sljedećem klipu, pozdrav! Jesus, man.